Pozdrav ekipa i dobrodošli u moje video. Danas ljudi ćemo reagovati na jedan Minecraft video vs real life sam te da kažem ljudi, ali ne vredni kad ljudi moram da upropastim te glumeću, nevjerojatno ljudi moji. Danas sam ja glup što je sa mnom, ja ljudi nemam pojma, ali to se nije ni bitno. Ljudi, želim da pozdravim Rolanda 006, Seize Fish, Hristo 13, Pikachu 19231, David Datski 89, tako ljudi hvala puno od srca follow. A i ljudi, ako želite da stavimo dalje sa ovakvim Minecraft videima, obzir da ostavite 5000 lajkova, a mi sada se bacimo ljudi na video. Ok ljudi moji, znači pazite sad ovako, znači, prase Srećko. Ljudi, ko što vidite, odnaću prase Srećko u Minecraftu i u pravom životu kako on izgleda. Ajmo da idemo ljudi sada, znači kako izgleda prase i ko da ga nikad u životu nisi ljudi vidio. Mislim, bože moj, ne, to se nije bitno, možda postoji neko od vas ko možda nikad nije to vidio. Znači ljudi, ja sam ga bre jako bre kopone. Ja kad sam bio mali bre, ja sam bre jako bre prase bre 3 km ljudi moji bez prasnaka. Znači ljudi, sad kad si jadi neko druženje, sve što životu je kažeš, što si vrati radi kad si bio mali? Ništa nisam radio ljudi, da se ja sam šali. Da ljudi, to je samo šalo, naravno. Znači to neko ste između nas, znači to godinu, ko da vam nisam rekao. Ko da vam nisam rekao, samo pšš. Okej, okay. Evo ga Srećko. Znači, vidi ga kakav je. Aj, ja. Pa ti ovdje prasi. Uteče, prasi ljudi. Pa ne vezi. Nije loše. Gledaj, šta njapa to? Pa jaje. Gledaj, jaje. Jes jaje. Gledaj, muči si jaje tu. Dobre Srećko. Bro. Pušta ga sam, gledaj, gledaj, gledaj. Koliko blender je? Gledaj, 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 bata. Laganicu, gledaj. O, jao, stiramo izašta. Ej, jao, Srećko, pa kud ne obri sa to. Aj, nema veze. Evo, imamo pitu sa sirom, nije bitno, aj, aj. Aj, dobro. Okej. Okay. Luki Strela, Luki Strela, ljudi moji, mislim svi znaju da sam ja bio Robin Hood kad sam joj bio mlađi. Tako sam ja ljudi sa Luki Strelom poput kupiti na svoje srce neki mladih lepih tete. Treći, ovaj, gađao sam kruške, da, ovaj, tako da vidimo kako to izgleda ovaj ovdje, dobro. Ovdje ga Jackie je! Od ljudi, inače, ovaj Jackie ovdje, to vam je klasičan primjer kera, znate ono, osjeđ, običaj sredsko Jackie, ali to mi nećemo sad. Šu. Gle! Hulu! Nasiljen životinja, gledaj! Vid! Nera nas, nera nas! Evo idemo sad u pravom životu. Okej. Znači, ko su oki? Ovo nije dobro. Ovo ljudi, ovo nije dobro. Ovo se dobro neće završiti. Što radio? Što njemu bre luku krenuo skroz? Ne želim da znam gdje on to pogađao. Ljudi moji, ja ne želim da znam gdje on to pogodio. Okej, okay, svaka čast. Odlično, odlično, ne pucaj više. Ne pucaj, da ne pogodiš kamermana slučajno nogu je. Aj jao, jadan kameraman će opao do kuće 100%. Grega, grega, bata vrat. Grega ga car. E, krao. Ljudi moji, mislim, ovo svi već znamo kako to izgleda, mislim, ne sad. Znači nama kao da kažu šta je krao. Mama, ajde, šta? Molim, ajde, nemojte ljudi, molim vas, pa nemojte, molim vas. Gle, ajde vidim. Evo je, Milka. Jao, kako biti, Milka, ej, jao, Milka, date, uranimo u čokoladu, samo, odlično, u pravom životu. A nije ovo Milka. Ljudi moji, ja sam cijelo života živeo u jednom velikom prevari. Meni su pričali da je krava ljubičaste boje, da njoj piše Milka. I da zbog toga ovaj, mi kupuju stalno te čokolade. Sad se shvatio, to baš i nije bilo istina. Dobro, znači ovo je fake Milka. Znači ovo je ona fakera. Dobro, vidimo šta je, znači pase travu, a? Pa je, on to mislim mora, sigurno ne pase čokoladu, mislim, logično ne. Mislim, kad okay, lupim neku glupost, vidimo ja ostanem živ. Ono, bilo koliko vidim ja. Ono, valjda. Dobro, definitivno, definitivno živ. E, ajde vidimo dalje. Znači, Milka nam je tu, okej. Okay. Popastalno to polako, super Milka, znači prijetno. A izvolite. Ništa, a? Proviraš. A dobra, nema vezi. Staklo. Imamo da se story time-ova. Okej. Okay. Vidi ga pata što radi. Vidimo, ovo je neki bre siliđaj bre, ovo je u crvenoj bre, crvenoj to modelu i kapici. Vidimo i, pobija kućići, razbije ljudi ovdje, prozori, pogledajte šta rekli, gledaj šta rekli. Vidite njeg. Gledaj, batico. Halo? Jel ovo moguće? Jel ovo moguće? Da te vidi moja baba. E, vidi moja. Šta bi dao da ga vidi moja baba? Aj, ja, druže moja, leteo bi on u taj prozir. Leti? Gle, što si žiljava? A mala djeca što se šećuju tu sa strane, to ništa, a? Neko tu zgazio mi još. Aj, jao.
Pa, de bere, dođe ovamo čovjek na brzinu, molim te na čovjek, čovjek, gledaj kako se pošao, gledaj kako se pošao. Sima katastrofa, ovo je katastrofa. Gledaj mi ono motku, ono tvoje, brate, da ga zarebiramo jedno po grabinu. Ovo je nevjerovatno, gledaj, gledaj. Pa da, pa tu si, pa normalno, pa nije tvoje, pa brože moj, vidi, upaj sa palicom. Opasa neki, gledaj. Evo, gledaj ga baš. I ti, on ne prestaje, gledaj ovo, ej. Dobri. Pa bre, vidio. Da ti to baba kupila, bre, te pitam ja odmah sad. Gdje reci sad? Ne da kuliraš sad kao ovo, ne. Da ne čuje, ne. Daj fazan, kao ne čujem ja tebe, ne. Ne, opušten. Opušten, sve jasno. Gledaj, gledaj, budala. Pa da li je moguće, bre. Udri, pa boli tega, pa normalno. Tako, moj se uzmi to i ciglo, ako ćeš uzmi. E, sad došli smo i do Horsa, odnosno do, jel te, Šimeta HD. Šalim se, ljudi moji, znači, nemojte da vam prenosite. Znači, ljudi, već me je napadao, nemojte, ljudi, da vam prenosite. Okej, namršteni Šime, dobro. Pa dobro. Gdje ode? O. Kaj će se družio, nemoj vezi. A, to je to, pa je. Sidi me, neće, ja sam profesionalni jakač konja u stvarnom životu. Znači, ja sam po Šimetovim živcima već ono 2 godine, 3, koliko već do sada. Alo, bože moj, edim ovo, pa donja apa lik, brate. Šta ga briga, vidi ga kakav kralj, brate. Zanizu, brate, frizuricu na stranu, kao kod našo šala na stranu. Znači, gledajte ga kakav kralj, gledajte ga kakav kralj. To je ta čista griva, to je ta, vidite, ta... Znači, ljudi, neverovatan lik, neverovatan lik, brate. Olačić? Zanima meni u Minecraftu, daj ti meni pokažu u pravom životu. A, vidi ga. Sve si pojao preselot. Dobro. E, ovo je već nešto. Aha, da. Dobro, okej. Nešto crta, šta je ovo? Donatello, Michelangelo? Pravi nekog, šta je ovo? Aaaa! Loptu pravi. Vidi ti njega, e. Opa! Gledaj što je opasno. Brena, sve je mistero. Vidio i travu napravilo. Šta je to? A ono, posrela se ptica. A, dobro. Vi to. Vidi što je dobro napravilo. A, šlajm! Jel moguće, šlajm HD? No, ljudi moji, znači, hashtag šlajm HD u komentare. Ljudi moji, vidi ga Šime to bacilo Minecraft, gledo. Vidi ga šlajmara HD. Ma daj, nemoj me lagati. Vidi ga isti Šime, gle ode. Tako se čuje on kako, znači nevjerovat. Aj, jao šlajm kade, ne, aj, joj. Okej. To su one sline, Dobro. Ja ne znam, ono... Koji njima tu satisfakciju to čini, vrti. Vidiš to, svašta nešto možda napraviš, joj. Bežeš to da kupim pa da me baba gađa sa time, bežim. Gle. Zadneš drugara, ono daš mu da pojede, brate. Jelo. Opa, skeleton. E, ovo može. Ovo, ljudi, može. Da vidimo, ljudi, kako to izgleda. Znači, u pravom životu, jel te, i ovde. Jasno, neće nam pokaže nešto sad što ne bi trebalo da pokaže. Okej. Dobro, Ode. Dobro. Imam jedan pikiks, ljudi moji, da ga jedno vidim. Šta? Aj, me zezaš. Glega kralja, glega, da li je moguće, glede koji car vrat, glede što vrcka je, ne to je taj tvrk, ljudi on to zna, on to ima u kolenima, ljudi moji, pogledajte u kolesima, ljudi, on će on, ljudi, to se u kolenima ima, roller coaster, ljudi, šta kažete vi da napravim jedan video kako se Čofi vozi u starom životu na roller coaster, ljudi, ako to budete želi, ljudi, obavezno 10.000 lajkova, ljudi, i stvarno ćemo to da snimimo, moram da vodim i Šimete, ljudi, to će biti plakanje, to će biti legendarna epizoda, kako ću da pijuknem na Šimete i na Kacija. Okej. Pa pazi. Dobro je bata napravio. Vidio. Stvarno je dobro napravio. Šta ovo ide opet, a? E, tu je kvaka, nije napravio. Okej. Ovo je u pravom životu. Vidimo kako je izgledao u pravom životu. Gde je nađe ovu muziku da pusti, gledo. Okej, ipak ne. Ipak, ne, druže moj. Ne, roller coaster u pravom životu. Gli. Ma, daj me Opa. Opa. Gleo. Gle, koliki je to krug. Aj, jao, druže moj.
Abio, gde si spojao? Oho, opa. Pa idemo dole, a? Ma daj, ne, ma vidi. Ne, ovo nikako u pravom životu. Ne, ljudi, znači, nemojte da ostavite 10.000 lajkova, jer ako ostavite, stvarno ću morati ovo da uradim, ali ja ovo ne bih volio da uradim. Opa. Gle ga bata. Ima kraj. Šta se vrti ovdje do Uskrsa? Gle, gle. Stani. Ne, nestaje još. Ajo. Ljudi, predugačko mi je ovo za roller coaster, a? Pa neki manji, za decu, do 3 godine. 5. To je to. Dosta. Još ima. Ajo. A nema. To je to. Ovo što. Ili? Nema pojme, ljudi. Ne znam, ali dobro. Ajde, idemo dalje. Jesu nam da tu bio kraj. E, idemo ovako sad. Kaže snow. Dobro. Znači, zaledilo, ljudi moji, ovdje. Znači, pored to. Vidi ga batu koliko je ludi. Vidi koliko je ludi. Gle, šta radi, kako kralj. Aj, jo, pa ovdje ima se grudva cijela škola, ljudi moji. Ne da sam imao nekog ljudi u osnovnoj školi koji zna da pravi dobro grudve pa da se gađam unostalo. Znači onda pravi ljudi, ja da gađam samo da mi... Mi se bre većom posmrzavale ruke ljudi, ali nema, nije bitno. Ne vidim ovo. Čisti batica, okej, super, pa šta se treba, ja snimim video kako ja čistim. Šta, da se dokažem ja da znam da čistim. Te molim, te umiri se, molim. Gle, kralje. Dobro. Okej. Super. Čisti ga, lepo batica. Što mi je delo da ga ne čisti onako baš totalno pedant. Gle, nešto se pokrije sve kratko, gleo. Ja, pa šta je to, ej. Djevre, pa ja bi ovo bolje. Tako da ljubo, ja se nastavio živom videu. Ukoliko jeste ne zaboravite, ostavite like, share i subscribe. A mi se ljudi vidimo u narodnom videu. Tada veliki pozdrav se vas i čas.